čestitam za bodove. Nas ne interesuje kako su protivnici, mi gledamo sebe. Današnja utakmica bila je prilika da i ove mlađe zaigraju. Pa da, jeste, ali videli ste kako smo počeli. Ja sam uvek pričala da je najteže igrati protiv ovakvih ekipa. One nemaju šta da izgube, igraju svoju igru. Mi smo ih malo pocenili na početku dok smo se snašli. Dozvolili smo jednoj igračici na sredini da vršlja, da radi šta hoće. Međutim, kasnije je malo to došlo na svoju ozbiljnost. I eto, drago mi je da smo uspeli da napravimo neku razliku, da pustimo mlađe igračice, da pustimo igračice koje slabije dobijaju minutažu, videli ste, zbog mnogo boljih i dobrih utakmica koje su bile protiv Pančeva sada u Požarevcu. One su iskoristile na najbolji mogući način. Drago mi je što je i Milica Tošić i Jelena Stojanović su dali ovaj pogo. Tu je Dragan Ivanović, Ivana Ćirić je dobila šansu, Jovana Ristić, Nikolić. Tako da, to smo i čak planirali. Čak su neke golove davali. Da, to smo i planirali. Svi su se skoro upisali u ovome. Kažem, najteže je stvarno igrati protiv ovakvih ekipa. Oni igraju svoju igru, nemaju šta da izgube. Oni kale tu svoju mladu ekipu za do godine, za neke dalje domete i ja sam i znala da će tako biti. Neće se predati ni jednog momenta kao što ste i videli. Ono što je važno, ovo je dosta jaka liga, to konstatujemo, svaka utakmica je bila do sada čvrsta i neizvesna i da je neko nudio na početka prvenstva da imamo ovu poziciju posle ovoliko utakmica i propuštena pobeda u Požarevcu. Dakle, kako sam ja napisao danas, sa dobre pozicije kontrolišemo tabelu. Da, da, pa jeste. Možda smo i očekivali, u stvari očekivali smo ovako tešku ligu, naravno. Ja sam stvarno prezadovoljna igrom kod kuće. Verujte mi da ista ta igra i na strani, ali je realizacija slabija. Ja još uvek ne znam zbog čega i uvek im pričam da moraju da imaju punu koncentraciju kod šuta. Mi sve ekipe dobijemo odbranom i onda kada trebamo mi tu odbranu da krunišemo pogotkom, da nam dođe nagrada, mi mašimo. Evo, videli ste, u prvom poluvremenu smo imali dosta promašaja. Možete da mislite koliko je to na strani. Kad mi imamo ekipu, dobijamo je i onda dobijemo utakmicu. Dobro, ti imaš i 3-4 nove igračice dok se ekipa zduši, da tako kažem, dok se potpuno razumeju, možda će još malo vremena biti potrebno. Da, naravno, ima, pričali smo o onim pauzama gde je nama kontinuitet slabiji i da mi iz utakmicu, utakmicu trebamo da budemo. Evo, danas smo odigrali utakmicu, sada mi je opet 2 nedelje pauza. Pa ćemo 2 zadnja kola iz ovog dela prvenstva prebaciti u prolećni deo. Tako da, mi taman skupimo utakmicu 2, da možemo da uđemo u formu, da se one uigraju, kao što kažete, pošto imamo nove igračice, nama se dogodi pauza. Ali to je svima tako, ne samo nama, ali ja mislim da će sve doći to na svoje, imat ćemo posle toga, posle Minakve, dosta pauze, da stegnemo zube, stisnemo redove, da obnovimo fizičku spremu, čekaju nas prvo 2 kola tamo u proleću, pa onda je opet 2 nedelje pauze i onda kreće prvenstvo. Teži nam je raspored u proleću i o tome moramo da razmišljamo kao što smo i razmišljali i ovo 8 boda su stvarno vredna, da budemo negde iznad sredine i da ne razmišljamo za dno tabele. Ja vam želim da probate Minakvu i da vam prija. Pa da, naravno, svakako da je to ekipa koja je favorit za osvajanje prvog mesta, ali ja mislim da takve utakmice svi jedva čekaju da igraju, jedva čekaju sebe da dokažu i pokažu i mislim da će mnogo bolja utakmica biti nego što je ova ovde. I što da ne, pokušajmo i tamo. I oni su protiv Zaječara dobili nekom minimalnom razlikom, što ne bismo i mi tamo stavili svoju kožu i probali da nešto uradimo. Čestitam. Hvala puno.